Operacija vađanja vozačke zipača. Ide. Evo ga. Dobar je. Dela. Dela. Smo vili da ga otprema. Oho. Dobar bu. Pustim ga na suncu 2 ure jebati kako se sve rastopi. Ma bude on samo. Da je vozač glas zvati. Kak ti je to uspelo? Malo sam ih ostavio tu, a nisam trebao. Da, izvolite gospodine policajče. Dobra je. Nek se cedi. Pančo? Pančo? Oni su po tebi drugi. 5 kuna po satu, velim ti. Može. Moram, ti ja travu pokosi, po kozu travu. Kozu sam je danas. A? A ja Kozu sam sam baš danas. mislio da jebate kosu. Danas sam je pokosao. No, a Mislim, zato- možeš opet preti s kosovicama ako hoćeš, a nema smisla. Ajde.